sporije on baca. Nije on nagao ko ti? Pa ja, nije nagao. Pa pametna je ova omladina danas, mogu ti reći. Pametna, ja. Čuvaju se oni? Ja, ja, ja. I treba. Šta se radi? Ništa, evo počne da krademo šumu. Jel? Ali ovo ide javno. Ha? Ne smiješ tako pričati, ovaj šumar će te sreti. Pa ovo dobro nek sredi. Kada bude sam granu, ja sjedim sa njim, popričam, jer ću čut pametnu neku. A stari su ljudi rekli, kao poslušajte svakoga. Što je za tebe metni uđep, što nije odbaci. I kaže, bolja je, kaže, štruca u hladu, kifla u hladu nego štruca na zvoncu. I neće rad. I želim vam uspješnu vlaku do kuće. Dobro, i šumara da leže. Livade, kada su pokošene, jako lijepo izgledaju. Savijena sijena da iz toka ima šta zimu sjesti, a gazda koje je janje prodat da se bolje živi. A ova naša bosanska starina još uvijek otima od korova, a time i zaborava. Ova starina, ako bi stala što im nude, ako ne bi besedili, brzo bi završili sa ovudnjaločkim životom. Oni to znaju, pa se kreću, mudro govore, onako baš iz svog životnog iskustva. Saslušaj pametnu, dobro razmisli prije nek što odbaciš, možda će ti valjati u životu. Znači, znao si ručno sve pokosti ovo, čitav ovu poljanu ovdje. I ova sijena saditi, jel tako? Pa evo, ljeto sam ja sve ova sijena izbacu gorna sijena. Sve? Sve. Ovo su ovogodišnja sijena? Ja. Aha. I ko je bacao dozgo gore ili ti bacao, ko je? Ja sam od dozdol bacao gore. A ko je vrho gore, ko je? Sin. A sin, aha. Znači, hoće i on pomoći tu vratu. Šta će? Nemamo drugi. Može njemu lakše. Njemu je gore lakše nek tebi. Jeste, jeste, dobro si. A ja neću gore. A što, boji se visine? Pa nije to... Sporije on baca. Nije on nagao ko ti? Pa ja, nije nagao. Pa pametna je ova omladina danas, mogu ti reći. Pa pametna, ja. Čuvaju se oni? Ja, ja, ja. I treba. Kaže, lijepog pogleda prema... Ili šta je ovo ispod dole? Ovo je... Semizovac. Ja, Semizovac. Sve Semizovac, pa ja. Ovo je vamo Vranjak. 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 Vamo je Nebočaj. A ono gori, ono je gori Kremeš. A Kremeš? Ja. Uh-huh. I reci mi, dedo, ti ne odustaješ od ovih ovaca. Šta je? Ne odustaješ od ovaca. Ja ne odustajem. Ti si jednostavno u toj priči gotovo. Ja. Ti naučio tu raditi gotovo. Sad ću, to mi je najbolje. Kojeno rekao smo da ste godište? 42. Eto, sam si mlađi od mog babe godinu. Znači, 82 godine. Maša, 82. Jel' tako? Ja. Djeto. I koliko imaš ovaca ovdje? Pa imam 57. I imam koza 16. I 16 koza. 57. I ti to sve stručno izbrojio. Ja, a moram brojat. Moraš brojat, što? Ja. Da neće vuk ili tako nešto, a? Ma, nema ovdje vuka. Nema vuka? Nema. Što, presjećen autoputem i van, tam vam i tako tim naselja? Nema vuka, eto, na onoj anomo strani, onome grebenu, tamo ima. Tamo ima. A ne mogu preko autoputa da pređu? A eto, ma more vam kad mu dojadi glad, more sve. Sve može kad dojadi glad. A jesi ti kad susretao sa tim vukovima, kako nam se ti zoveš, kako rekao smo? Džafer. Jesi ti se, Džafere, susretao kad svako s vukom, sa medvjedom, u životu? Nije, stvarno nije dolazio. Ali jesi u životu ikad susretao? Ma ima ovni, pa isto je ko vuk, one skitalčine, oni vučjaci, to je isto. Isto je isto? Ma ja šta je, kad napadne, isto je to. One kušnice, oni psi, ja? Ma ja, eto sad je otrijebljeno je dosta. Jel? Nema, eto, ko troje se još vidio sam, a inače otrijebljeno. Evo kaže, imamo još jednog gospodina. Selam, Alek. Kako ste, gospodine? Ja, dobro je, kako je vi? Šta se radi? Ništa, evo počne, krademo šumu. Jel? Ali ovo ide javno. Ha? Ne smiješ tako pričati, ovaj šumar će te sreti. Ovo dobro nek sredi.
ovo ide da ti kažem one gore kuda je daleko od prošlo, znaš. Evo možeš izgledati samo da vidiš. Voda gore sastikuje sve lanske vodne, to je suho sve. Aha. Leži truhne, pa udne po granu, tako da to gledam javno, da je ono ne bi. Proljetos je oborio snijeg, ja? A oborio je bruku šume. Bruku, po šumi ima toga. A da, kažem sad, da sada još ješće široga nema, ističeruje sve vode tamo vam na isplaci. Ne isplati se. Ma ne da se isplati, isplati se sjeća, ali ono ostam bez voda, ostam smo bez svega. A kako se vi zovete? Ja. Ja. Ne znam šta ti to snimaš. Mogu... Ovo je YouTube kanal Bosanska Sahara. A Sahara. Tako, ja sam ovoga gospodina već jednom snimao. Neka si, drago mi je, lijepo mi je. Jesi gledao tu emisiju? Nisam imao prilike, ali sam čuo. Ali ste čuo. I da vam kažem, to je lijepa stvar, njega moraš snimiti jer to je jedan starostjedioc ovdje. Koji je oni od male... Pa dobro, koji ja, ali oni od života se borio, uvijek je volio raditi i danas dana, evo vidiš, da radi, osobi pri sebi čovjek i treba ovako komšiju poželiti. Svako je poželio ovako komšiju da ima, malo je dalje od me, baš nije daleko, ali tako tu je. Ali zaista, tuđi ga problem ne interesuje. Ni politika ga ne interesuje toliko, jer ima svoj život. Ima djecu Zlatnu, šerka mu je udata, sin je sa njim i snaha, ima je suprugu. Glavno stvarno se žive fino. Od nas niko ne čuje nešto od njega loše, a pogotovo od njega, evo vidiš li Manja, on svakome, pa i meni. Hajde da berem ti ono, hajde da berem ono, ponesu kuću. Ja, evo sad mi je nudio čubru, Ali, vidi, sad mi je nudio čubru, kaže, nabro je tu, ili tako? Jutro si ja nabro. Jutro si. Jedno, ako hoćeš ti. Ja neću sad, da ti kažem, oni, imaš oni paradajz mu prespije, paprika, paradajz, krompir, ona kukuruze, sve on to radi, uspije mu i onda on narodu to dane, evo ponese stvari, djeci, sebi, ženi, šta ja znam. I zaista kažem, ovo treba poželjati imati komšiju ovako. I nisi pogriješio, to snimio, iako on, evo vidiš, on ne leti za ovim posticajem. Premda ima pravo na to, ali on ne leti, on ima svoju, oni, kao je meni dosta što on naradi sa svojim sinom, zajedno sina ima Zlatnog, sad sam rekao, čerka mu je vani, udala se, živi fino, i svakom bi poželio životu, to je jedno bogatstvo, kad imaš komšiju kome moraš da kažeš, to je to, jer njega ne interesuje, što najbitnije, imaš, evo vidiš sam, šta se dešaje. Obilaziš evo narod, obilaziš svijest. Brat bratov nije dobar, ona nije s onim dobar, ona nije s komšijom. Pa što ne bi ja ima bilo dobro, hajmo reći. Što bi ja i vas u metu, hajmo reći, nemam potrebe. Tako je. Živi svoj život, prate, mili kako moraš. A... Izgleda da ste mudar čovjek, da, ovaj, da imate i vi neko to svoje životno iskustvo. Pa da vam kažem, ja sam 47. godište, ipak godina dosta imam. I odrastao sam ovdje s ljudima. I ja evo svaki put kad pođem negdje da budem sa granu, ja sjedim sa njim popričam jer ću čut pametnu neku. A stari su ljudi rekli, kao poslušajte svakoga, što je za tebe metni uđep, što nije odbaci. Znači, nemoj nikad reći da sam najpametniji. I onda to mi život me učio od malena, očao sam bez majke rano. I onda sam oni borio se kroz život, pa sam napravio kuće, pa imam i suprugu, imam unučad i snahu i sina, isto čerka mi je ostala vani, udala se. Glavno, alhamdulillah, ja sam zadovoljan. Ono što imam, dosta mi je. Bože moj, moglo biti i bolje. A čime se inače bavite? Kajem, ja sam u penziji, momentalno predsjednik sam savjeta mjesne zajednice. Svrake. Ja. Jeste. A ujedno sam i predsjednik udruženja logoraša, pošto sam logoraš bio. 6 mjeseci sam proveo u logoru i onda sam sa odem nešto dođem do vode od jedne komšinice pa sam sio i ja krompir malo više, hajde ako nađeš malo više nekome ćeš dati koju kilu jer imam i svastika i tako nešto. Jer osjećam se da sam bolje ako mogu pomoći čovjeku. Ako ne mogu, Bože moj, nek se bori svima. Ja kajem od mene daje morala, ipak malo stariji od mene. Kad vidim nema ko je došao ovdje da mu nije nabrlo, hajde evo da ne pravi, evo ti ovo, evo ti ono. I mislim, treba to pozdraviti, znaš. A on to sve ono, sa igrom radi, znaš. Ima traktor, mu sin ima i traktor, sve. A on neka ja ću polako, znaš. I evo vidiš, stada mu, ima i stado, nije on njem potroći. Sin i čerka,
to ja imam iskustvo, sa sinom mu se pazim dobro. Karli, gonili su ga svi, čerka mu govorila, koliko, samo da napusti, da ide kući, kaže, a ja znam, kad bi to ostao i Džafer, da ne ide, da vam mora ne izađe, da nije za osoba, gotovo bi njegovo bilo. Jel' tako? Jel se bolje osjećaš, Džafere, kad ovdje dođeš, kad izađeš na ovu milinu, evo ovdje u ovu šumicu, pa sa svojim tim ovčicama? Ja ne znam, evo ja, aman 30 godina ovo, da veram. 30 godina da veraš? Ja. I ti si to jednostavno naučio? Tamo. Ma ja, meni je to isto ko onaj što vodi u Semzevac. Da, da. Ista stvar. A jeste se vi bavili možda stočarstvom? Nisam imao puno zemlje, bio sam na jednu za kravu. Jutro si ja, Salko, osoba vode na naspi. Rekao Salko, evo, kad ja i Sude, kad umremo, a brzo ćemo, rekao, nije dugo. Nije daleko, ja. Ja. Ovo se više kost neće. Neće. Nema kost. Ko. Neće, nema ko. Ovo njima nije obrađena, neće više. Da, ne. Da. Neće, jel da? Sigurno neće. Eto. Ostalo je na ovim starim ljudima. Stočnog fonda fali. Kaže, samo što ima u Bosni ne može podmiriti Jablanicu. A, Brajlovića. A evo, reci pošteno, ima li para u ovome poslu? Ima li? Ima koristi, daleko od toga da nema. Tako je. Pomogne li to ovo što ti radiš, što pomažeš svojoj djeci na neki način? Pomogne li to da bolje i oni žive i ti i tako dalje? Pravo ja ti kažem, ja eto, Muamar, kad god proda, šta proda, ja ne uzmem ni peninga. Niti mi treba. Ne treba mu. Da je djeti. Meni ne treba, ja imam penzije, aman more 800 maraka. Meni nađe i more biti. Što bi ja sad slago, neke, ne treba mi gotovo. A, ti imaš svoju gospođu? Ma ja. Koliko je Nana stara? Ma ja Nana, imam i ja četvrlo unčade. Četvrlo? Ja. A vi isto dedo, jel tako? Ošto imamo ni šestero unčade. Ma ja i jo. Jeli? Ošto. Mošao, ti mlađi ja imaš više unučadi nego? Dobro, ja možda više. Jel imaš više djece? Ma nemam više djece. Koliko? Išao dvoje. Imam dvoje. Još sina je šerkvi i ja sina. Ali vi ste bili ta generacija, čudi me da niste imali više djece. Pa da ti kažem, oni šta ja znam, oni rat je svoje učinio. Jer ja sam se, oni malo i kasnije ženio. Ma i ja sam isto. I onda oni, kad sam se ženio, ovaj... Koliko kasno ste se ženili? Pa bojamo 30 i nekoj godini. Pa što ste to vas dvojica radili? Čitavo vrijeme, vi ste komšije bile, jeste to i momkovali zajedno? Pa momkovali, nismo zajedno momkovali, se išlo se dole u njegov kraj, on je da se ono ženio po sjelima, išlo se malo, obilazilo se i tako, pa sve srešta biro, ali tako je bilo to. A znaš li ti koja je razlika između Barabe i Propalice? I Propalice, pa tu je to negde. Tu je to negde. Kaže jedna Nana, kaže Baraba je Baraba. Njegova djeca nisu gladna, jasne. Ni žedna. A kod Propalice je to sve propast. Propast. Ne, ali to je tako, daš. Mislim, lijepo je, ostaje ljudima, nije uspomeno. Dlaže se ovdje, daš, snimali ono, puno nešto, jer treba. Nego u nas je prva riječ bila, kaže, ako sad Džafer, hvala Bogu, ima svoje vode manje, ima dole manje, ima dvije kuće. Sve je to tako sigurno garant bez ikakvi neki pomoći. Nije imao koga. Imao je babu Rahmetli i borio se kroz život. I kasnije sin mu isto tako je naslijedio njegov mladije, ali dosta njegove genije ima da voli raditi. I on je inače radio održavanje u školi, ali ovaj, razvili grijanje, poseban momak, on ide s itom pare, dođe s babom je ovdje, ako nešto mu treba pomoć dođe i mora imati. Kaže, lako je njemu. Pa jesmo lako. A znaš što mu je lako? Zato što nema njega, ne zna kada će ustati, kada će reći. I pored idol ima lijepo plato, ali on ide, bori se i žena mu radi. Ali, stvar je jedna. Što je prije bilo, kažeš, nemoj kako daneš u školu, žensko dijete, gotovo je, kaže. Biti propa. A muško kaže,
ma kad ti imali kradu zemlju, šta će, ako ode u fabriku, ko će raditi ovo? I to je baš ona glupa, da bako se izrazi, može se neko, ako bude gledao, reći ovaj, glupa, ne glupa. Dobro, malo smo se mi danas emancipirali, došli smo malo sebi kao narod. Još mi nismo došli. Ništa. Ništa. Jer znaš što vidi, evo sad, moram zamisliti, ja sam penziji, imam solidnu penziju. I on, ja kad najđem ovako stanemo, malo ispričamo se, i on kaže svaka čast, gore ovo suho, truhne, ne bojim se šuma, ne bojim niko čisti šumu i to je to. Uzao se ova drvaće drva, ali nekakva drveta. Kaže, si, što će ti baba to? Pa rekao, znaš šta sine, kaj ja ću kupiti, pa hoćeš ti kupiti. Ali te pare što je dao drva, daj ti meni, pa ću ja nešto koristiti. Kaže, uvijek, kaže, lomiš, ma nije to, to, bala, lako je potrošiti. Ne moraš zarađivati, Marko, troši dvije. Nije... Vi jednostavno ste naučili raditi, uzimati od svačega, od prirode, od zemlje, od ne znam ni ja, tako dalje. Jeste vi negde radili? Pa ja sam radio u Tasu. Pa ja, to ste sad rekli. Jeste, da vam kažem, naučilo se, rad je svoje učinio, samo još jednu stvar, humanitarna pomoć, pokvarila žene. Pokvarila svi, jer bilo je dosta, kaže, da nemo onaj paket. Jes, ovo je nakrat, moram joj reći, pa šta ja znamo što putniješ. Kaže, da nemo onaj paket, ima liter ulja, makarona, malo riže i dvije, tri konzvere i alhamdulillah. I on ima danas i sutra i baš ga briga, znaš. I neće raditi. I kaže, jedan Alija, Rahatljiv, umro je. Oni, i kaže, bolja je, kaže, štruca u kifla u hladu nego štruca na suncu. I neće rad. Isto sad, evo ima jedna gore korista napušćana. Ja znam čovjek radio s korista, a sa mnom radio. To je uspjevo i krompir. Imao svoju šumu. Korita? Jeste. Znam gdje su. Imao svoju šumu. Kori, ja ne, bilo ni čekaju onda za platu, znaš, ispuni ček i digniš, ni 12 čekova dobiješ i diži platu. Kaže, ja ne digim platu, rekao, što? Pa kaže, što će nizam kada ja gore zaradim platu? A star žena je rekla mi, eno im dole nabili se po mraku, kuće na kući, i kaže, o meni priča šta ima, ma jedi, kaže, što? Ma kaže, ona moja rekla, ako će se vratiti gore, rastajemo se. Ona, šta će biti? Jer valja upet u stranu, kaže, u stranu da se vrati. neće raditi. I to je najgora stvar što rekao Džaper malo prije, ovo, kad nestane, ovo će sve ovako biti vodan za rast, neće imat ko kosti i neće... I to brzo! Pa zar rad ne poboljšava čovjeku zdravstveno stanje? Pa, mislim, koga umije radit? Pa evo, ovo ti ja sad kaj me pita, šta sam rekao? Da je ovo mene raznula, ja sam se ispuhao, da se još dalje gore, oti nekad odem gore skroz. I kad se vratim, odmoran, ispuhao se, presao pušti i dođem kući, legnem, bolje pojedem. Ležne spavat, nije mi zapelo, jer ima 10 metara drva, sad moram samo u kuću otići na kafu i da vidiš da imam drva, sad 15 metara, ali nije viškalo. I sad da bi se vratio džaba, što bi se vratio kad mogu jedno malo drva, sve je naniže, povući nek pitu nana iz peće, alhamdulillah. Ali treba četati se, ja kada izađe samo. Evo, sad je čovjek čuva ovce, nabroju čubri. I kada ona pije tabletu, ono uzme u čubru, naprije nešto je nešto drugo. Zato kažem, znaš, treba čovjek da ima malo rad sebi. Ne, lego i kaže, ja ne mogu. Kada venem po nogama, do Semzovca. Eto, to je, ja sam tvoj na radio penziji i ja, i oni išli smo na autobuse, kola sam autobuse, vuče gore, do predstva. I do Taza. Ali on neće do Semzovca pješi. Ne rad mene. Ako on ima, nek sipa gorivo, nek ne traži pare od mene. Ali idi malo prošijete noge, malo proradi, jok. Ništa. A kad bi mogo da... Pa je li to razlog ovo što vidimo počesto posmrtnice 50 godina, 40, 30? Znaš šta je razlog, pošto sam ja sam to zaključio, razlog je nesigurnost. Ali dobro, ali čuj, zaratit će se, pa ima li gdje sigurno mjesto u ovom svijetu? Ma ne znam, ja ne znam gdje ga ima. Ali kaže oni, vidi, on kaže, išli su prije vani, ali evo, nije vani obješeni. Ja sam išao kod cirke u Švedsku, a nema, i tamo je ban dan za dan. Kad on cigaru vadi jednu, zapali ovdje, nema nigdje Bosne. Bosna je, ja ti kažem, bolja i od Švedske i od Švicarske, samo nema rada, tamo ljudi ustavljaju ujutru, kuća, posao, kuća, što rekao Ekrem. Da, da, da.
Nema radi, u nas je sve gospoda bila. Pa evo, zna džaper... Znači, imali bi više kad bi stili roti. Pa kako ne bi imali? Evo, zna džaper koliko je auta bilo u crkama. 3-4 auta. Ma ja. Ha, šta to, je bilo, to je bilo čudo da nađeš jednog stojadina Elfića. Ja. Ili Ladu standard. Ali evo sad svaka kuća, tri, ima sin, oni, babo je sin i mati mu 3 auta. I šta onda zaključujemo? Šta se ključe, ima da... Da, malo, da, da se jako malo radi, puno ima. I to ti gažem. Ne radi se ništa. Nema a, nigdje u svijetu to. To nema nigdje. To nema nigdje u svijetu. Nema. Ali Boga mi će se promijeniti. Promijenit će se, znaš šta, ja morat će. Ovo se promijenilo davno da nije međunarodne zajednice. Amerika i ovi ostali. Jer, slušaj, svaki čovjek tebi hvala i kad ti meni poniš ručak i večer. Ali kad sam ja neotesan, i ja samo čekam oni da mi ti daješ, tu života nema. Taj čovjek koji čeka da mu neko daje, tu nema na paki. Nema, to će jedno vama stati. Ja, ali kažem ti, zaista ovo, da su oni prešarafili, da nema drugačije bilo. Ona bi se naravno probuđa, bar ga briga, oni nekad ne znam pričamo o Srpskoj republici, ništa, nego pričamo o Bosni, našoj zemlji. Ona mu dano je predglasanje, sad će i početno. Hodat 100 maraka, 50 maraka, 200 maraka, glasaj. I ti sad vidiš, evo sad ja kažem, treba promjene. Promjene trebaju. Kažeš da ovdje sad u ovoj državi svi kradu. Nema ga. Od običnog čovjeka do pareda. Pa mogu ti reći da je tako tu i negdje. Tu je, tu negdje. Kome god dođe do prilike da to uradi, evo ovako jedino nešto od ovoga čovjeka koji je naučio da radi, koji je sigurno stojim, za tvoju ruku ću ja. Ma taj... mislim, ove stare generacije tu... Ma to nema govora, ali on da uzme neće komale, on objesti slobodno i jaknu i neće spavati. Ali oni, kome on davu, kome je njegov sin davu, došao pa mu za ovdje, pa mu patali mu gore po šumi, janjali to nema. Samo rad neće. Samo rad neće. Ja zato kažem... Nekako je lakše... Otučiti tuđi. Ja samo kažem, nije jedna je stvar, kad bi se probudili. I eto, ajde, ovo sad, ovo zemlje prevode, ovo, valjda se nadam da bi moglo biti nešto da uvede poreze. Pa morat će ili dati sebi, ili plaćati, ili ćemo je država oduzeti i da krenemo raditi. Ako to i boje, je prvo ujelo, što je rekao, zapravo, koji biš malo. Ali ja ću se boriti, mene ovo drži sad, evo ja sam sašao u šumu, ja se izađu daleko, imam... Pa ne bi morali. Ma nema potrebe. Nema potrebe. Ima sin, ženu, otišao od mene gore nasprat. Yeah. Oni upale i sada se živi. Ja sam mislio o svojoj djeci, nije Džafer i mislio o mojoj djeci, nije o njegove. Ali mora da misli o svojoj djeci, ono, ja i Nana, penzija mora nam biti i da živimo solidno. Solidno da živimo. Nama na kila nema dana dosta. Tako je. I ja, šta mi treba, treba mi jedna kila kafe i koji je liter ulja i handlila, ima, posio sam krompir, posio graf, posio ovaj, peršu, mrkvu, imam koliko ima, evo sam ja bio zašao ovu parcelu, sve ovaj krompir, ali eto, Bog ove godine nije slabo jer rodilo, jedino kod njegove snahe je rodio krompir, kaže, on posijali ovaj, jedno udrugo posijali, ja. Isto kila posijali, ona našla 7,5 metara, on našao 2 metra. Je li istina tu? A parcela do parcele, jel? Šta? Jel parcela do parcele? Yes. Jeste. Jeste. Kako tu? Ne mogu to da razumijem nikako. Drugačija obrada. A obrada drugačija? Misliš, jel? Ja. Misliš da se dedo zataji u obradi? Nisam ja. Početak nije bio dobar. A nije početak bio zato što je ljeto, proljeće bilo jako kišno. Ja. Ja sam bio kod jedne nane gore u Rogatici i kaže... Nisam stjela odustati, treći put sam posijala. Evo tek je sad niklo. Aj, to je posebno. Ono je poniklo, ali bilo je pa je morao 3 puta. Jeste. Ali ima caka. Ima caka, bar u krompiru, ja govorim za krompir. Aha. Pa dobro, znači, u snahe je veća nafaka bila. Ma dobro tu. Izvini što se ovo neko uraži. Pa dobro, nema veze, to je tako. Pa ne ono što je... Ovaj, zanimljivo je da nekada ljudi posiju pa izgube. Znaš, ali u većini, zašto ljudi kažu da nemaju računa? Ima. Biće koliko god bude, jer ako posiješ, nada se da ćeš imati. Ako ne posiješ, i bude uvijek nešto. Nešto bude. Ako ne... A da ne govorimo o kvalitetu robe. O to da ne prišam, ja svoje bašne krompir jedem, ja znam da jedem.
oni grah onaj kad stavim, ja znam šta kuham. Što rekao Džaper, imam papriku, on je imao papriku, me čekat na beru. Pa imao sam ja neke, ali ovo je debelo kod njega kvalitet. I ne može ono biti onaj što je uvezo otvar, što je plastiniku odvojio papriku sa njegovom papriku koja je na ovom zraku, višoga zraka, evo ga. Ovdje nema ništa ono što kaže, zagađeno nešto. Tako je. Jel mu kažeš ti da imaš još paprika? Nešto oduljilo? Bilo je. Ovo je novembar mjesec. Ovo će biti na televiziji, nekad. Odnosno na YouTube kanalu. Nekad. Bosanska Sahara za neki možda 7 dana. Eto. Vidimo se, živi i zdrav. Sve najbolje. Hvala vam što ste govorili za Bosansku Saharu. Zdravi, živi bili. Ja. I želim vam uspješnu vlaku. Do kuće. Dobro, i šumara da leže. Sve najbolje. Ti vidre bio i ti puno godina i hodio ovako pa... Pomladio se. Mamo, šta ti je? Kad je lani dolazio... Jeste. Izabro je on, znaš što? Ja. Moram se povrat, ne valja. On je izabro sebi posao. Kreće se čovjek. Filo se rani, nema sikracije, ostavi sikraciju u čošak, neće da se bavi političko da ga žulja, jer oni što rade, oni ne mora ono u kraj stat ništa. I oni sebi kaže, evo da ja malo prirodi, ovdje se narodima progovor koji oni riječ, neće da se baraćem sa politikom, pošto vidi da rade svi naopako. Nema onoga koji ide da kaže da vide pravo. I čovjek... I što je najgore, što kukaju. Jest. Nemam, daj mi, moram mi pomoći, ovako, onako. Da treba je kupiti 12 automobila, a nema je za lijeka da se kupi aparat u Tuzli, da liječe ljudi. Jest, baš tako. To je žalosno. Evo, prije dan, dva... Sve najbolje. U mene je onaj sin, vamo ima jedan, evo odgovor, ima jedan čovjek, pa... Onaj, sam je. Malo mlađi od mene, pa rekao meni onaj da mu kupim brašna, da izvučem vodu. I pita me žena koliko je vreća brašna. Ja pravo kažem, ne vodim računa o tome. Pa rekao 25 maraka, vidim ono koliko je. Eto kaže što narod kuka, vala nije skupo 25 maraka. Koliko ima posla i devera, nije skupo. I ja kažem. Jeste. Evo, malo su skočila je cijena ovoga stočnog fonda. Pa valjda nema. Pa nema. Pa, sad ja rekao da nema, neće niko da se bavi time. Pa ja. A puno se troši. A jarac, on pasuje na koljenima. Pa valjda ga nešto noge boli. Noge ga boli? Ja, najvjerovatnije. I zato on nije ošao s ovom ostalom kozama gor. Hoćeš i naći? Doće one. One će doći. Doći. Jel one same doću? Aha. Znači neće one ostati, one idu da brste. Ne, i kad hoće, toga... kada hoće nož da priđe, jel tako? Ma to? Ja. A neće one, jedino da im nešto ne bi ovako, a inače one će doći. Doći. Ma nema vam gore ova što ima čovjek. Evo in ovdje. A evo in, da. A ti znači ovaj, usto dok čuvaš ove ovce, jel tako, nekad i kopaš, jel da dole, svašta nešto radiš. U ljetnom periodu ja zatvorim preko podne, ne mogu ni one raditi. Ja. Pa sad, dva, koliko mogu. Dobro, evo ovaj, koze su tu, ne, tvoje stado još uvijek je tu. Ja. Ovaj, evo, priključio nam se ovaj gospodin, on je obogatio malo ovu reportažu, s tobom smo skoro pravili. Hvala ti, zdrav živ bio još jednom, što si, evo... Budneš još bolji. Evo, na faka je bila da snimimo i tvoj komšiju. Ja. Sve najbolje. Hajde, hvala. Poštovani gledalci, na kraju smo ove reportaže. Vi koji niste pretplaćeni na naš kanal, obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce jer vas to sigurno ništa ne košta. A nama je veoma važno da nas i na taj način podržite. Neka ovaj video skupi što više lajkova. Svako vam dobro i vidimo se u narednoj reportaži.